Na Paliću je od 15. do 21. jula održan jubilarni 30. festival evropskog filma. U zvaničnom programu festivala na letnjoj pozornici, u bioskopu Abazije na Paliću i bioskopima Eurocinema i Aleksandar Livka u Subotici, prikazano je više od 100 filmova u 11 lekcija i programa. Pored bogatog filmskog programa, publika je mogla da uživa u brojnim pratećim sadržajima, koncertima, izložbama, promocijama, radionicama, panel diskusijama i stručnim predavanjima. Pre svega, drago mi da se družimo na ovom jubilarnom 30. festivalu i da se ponovo vidimo. Evo, volela bih da vas pitam kao osnivača i direktora festivala, kakav je osjećaj posle 30 godina i da li ste verovali tada na samom osnivanju ovog velikog festivala da će dočekati ovo jubilarno 30. izdanje? Da nisam verovao da će biti 30 i više festivala, nije dobro počelo. 1992. godine je festival bio eksperimentalne prirode. Napravili smo prosto da vidimo da li to uopšte može. Jer ne zaboravite, počeli smo 2 meseca pošto su zemlje uvedene sankcije. Pritom pravite međunarodni filmski festival, očekujete međunarodne goste. To tada nije bilo ni lako, ni jednostavno. Mislim, Blažo Perović i ja smo se dogovorili ti prvi 10 godina. Vidimo šta je to što bi moglo da profiliše festival i da on bude stvarno bude festival, da ima ime i prezime, jer najveći problem mnogih festivala jeste upravo koncept. Svašta smo probali, te domaći, te internacionalni, te jedan žiri ovde, drugi. 2000. godine nagrada Aleksandar Livka prevedena u nešto drugo, u nagradu za doprinos evropskom filmu i pokazalo se da je to jedna od prekretnica festivala. Jer kad vi sad pogledate tu listu, vidio sam na otvaranju festivala tih 50-oro ljudi od Milne Dravić i Mikloša Janča, Bate, Smokija, Puriše, do Duška Kovačevića, pa od Janča, Ken Louča, Ken Rasela, Mihalkova, Kusturice, do Aznavičiusa. Vi u stvari vidite da je ovde, na jednom malom festivalu, pogotovo tada, 2000-te, došla čitava filmska Evropa. Dakle, to su ljudi koji su temelj evropske kinematografije i naše kinematografije. Ako neko misli da je to lako i jednostavno, apsolutno nije. To su pomagali neke druge veze, neki drugi poslovi koje sam ja po kinoteci i negde drugde radio. I tih 50 ljudi su jedna lična karta našeg festivala. Drugo, niko nije izračunao, a možda je bila prilika. Naša je procena da je oko 300.000 ljudi za ovih 30 godina došlo na festival, da je između 2.500 i 3.000 filmova prikazano, da mnogo važnije od tih brojki jeste šta je u stvari taj festival značio ne za Suboticu i Palić, šta je značio generalno za našu kulturu. Dakle, evropski film, kad smo rekli da ćemo 2003. a ove godine i 20 godina kako smo festival evropskog filma, da budemo festival evropskog filma, ja bih volio da imam snimljene te izraze lica ljudi koji nisu mogli da veruju u što se mi upuštamo. Da. Evropski film nije imao neku bog zna kakvu reputaciju. Međutim, znao sam da ova sredina to može da izdrži, to može da iznese. Jer ovde nije problem ni za slovački, ni češki, ni hrvatski, ni ruski, niti bilo koji film da bude dovoljno publike. I taj doprinos, ti ljudi koji su došli na jedan mali festival, ja verujem da 90% njih nije ni znalo gde se nalazi ni Palićin Subotica. Dakle, to je ta velika ostavština za budućnost ovog festivala. Zna se za ovaj prostor, zna se da je ovo evropska prestonica filmska već godinama i u zemlji koja nije članica Evropske unije imate festival evropskog filma koji je 2017. godine proglašen za najbolji evropski filmski festival. Što se tiče nagrade i sobstvene sredine, toga nema, ali mi radimo zbog drugih stvari festival. Dakle, napravili smo mesto gde se filmovi, publika, autori susreću sa filmovima koji otvoreno, kad treba i kritički govorimo o vremenu u kome živimo. Ne jednom sam čuo
od publike izađe i kaže odličan film, ali što je težak, da nije težak film, težak je život. Dakle, napravili smo mesto gde se prikazuju najbolji evropski filmovi, napravili smo mesto gde za 7 filmskih dana obiđete čitavu Evropu, festival je rastao, sad je to 15. programa, to je 150 filmova, 30 godina jeste trenutak kad treba da se podvuče neka vrsta crte i da se vidi kako dalje. Mislim da ona suština festivala, to postoji. Da, postoji jedan jasan koncept i jedino je pitanje koliko se tematski, kada kažete težak film, koliko se tematski iz festivala u festival menja zapravo smisla tih... Znate kako, on se tematski menja u toliko šta se snima. Dakle, kaže, loš festival. Ne može festival da bude loš ako su dobri filmovi, niti može da bude dobar ako su slabi filmovi. Dakle, festival je ogledalo jednogodišnje produkcije filmske u Evropi. I dobro je da takvo mesto postoji zbog svih nas, jer konačno mi smo taj deo korpus evropske zajednice, kako god. Znači, mi smo napravili nešto što jednog dana kad uđemo u Evropu neće morati da radi. A kako vam se ove godine taj odraz čini u ogledalu? Kako vam izgleda ovaj ovogodišnji festival i filmovi? Da li ste imali neki omiljeni koji biste izdvojili? Pa to je... Prosto nije pitanje za mene. Dobro, mislila sam lično ovako. Ne, ne, jer radujem se svakom filmu koji dođe. Ako imate, ne znam, 4 filma sa ovogodišnjeg Kanskog festivala, pa sa Karlo Ivari, pa sa Berlinskog festivala, pa još i nagrađene, pa vam dođu neki zanimljivi ljudi, pa na samom početku imate jednog Bogdana Dikića i Kovačevića. Dakle, pa za svaki film imate autora, da ga pitate ne samo o njegovom filmu, nego da ga pitate o njegovoj kinematografiji, o njegovom shvatanju filma. Dakle, to je ono što bitno razlikuje festival od smotre. Mi smo festival utemeljen jako čvrsto i ovde i u Evropi i na nama je da učinimo nešto više u infrastrukturi, da se ova sala koja je skoro završena, da se uradi ta klimatizacija konačno, da se promene sedišta na velikoj terasi. Dakle, sve što je do nas, filmovi, gosti, radionice, to je urađeno. Te neke stvari koje sam sad spomenuo, su stvar, ne znam, lokalne zajednice i tako dalje. Mi tu niti imamo utjecaja, niti šta možemo da rešimo. Ali možemo da ukažemo. Ali, ako nešto 30 godina funkcioniše, ako vama 30 godina odlaze ljudi sa festivala zadovoljni, dakle, pozornost na festival mora da su, prosto, da bude pozornost na sam festival, da on bude bolji u elementima koje festival kao takav ne može da ureši. Znači, to je ta infrastruktura o kojoj govorim, jer ne zaboravite. Mi smo u jednom trenutku u kinokabini, ja ne znam šta nismo imali. 35-ice, VHS-ove, CD-ROM-ove, sve živo, jer nismo znali na čemu će nam doći film. Nas je zatekla promjena tehnologije. Neko misle da to je jednostavno. Nije, to je jako komplikovano, zato što se tehnologija non-stop menja. I to treba prosto ispratiti. Džabe tebi što imaš festival, ako nemaš opremu da taj najbolji film iz Evrope doneseš u sistemu na kome je on snimljen. Znači, posla ima, ali ono što vam ja smijem da tvrdim posle 30 godina na ovom festivalu, entuzijazam koji je bio pre 30 godina je i dan danas na istom nivou. Mi smo uspeli da ovde u Subotici stvorimo ekipu koju može da napravi koji god hoće. Da, ima mladih ljudi koji će nastaviti sigurno na pravi način ovu tradiciju. Ono što ću na kraju da vas pitam jeste da prolazeći i šetujući se Palićem imamo priliku da vidimo svojevrsnu izložbu momenata sa Palićkog festivala, pa bih evo za kraj volila da vas pitam, ja sam sigurna da vi mnogobrojne momente čuvate u svom srcu, da li postoji neki moment koji biste izdvojili sa ovog festivala ili prošlik? Pa postoje dva momenta koje... Imao koliko hoćete. Znam. I to kad ovde, evo tu, Bata Živojnić muva te Angelopulosa, kaže šta radiš, to kaže, muvam ga da mi da neku ulogu, čovjek samo snima filmove, ništa. Ne zove me. Ma da, Ken Russell koji izlazi iz hotela i sedi, pitan ga da li ste za doručak, kaže ne, ja sam došao samo da gledam u vodu, posle toga napiše božanstven tekst u londonskom Time-u o Srbiji, o festivalu i tako dalje. Ali utisaka
i poslednji izlazak Milane Dravić pred publiku, koji je bio ovde na Paliću. I stavili smo iza pozornice, on rekla, rada meni nije dobro. Imam vrtoglavicu, ruku protim ispod ruke Milana, tu smo na 7-8 metara. I pošli, izašli smo kako smo izašli na pozornicu, tako publika krenula da ustaje i glumica ko glumica trgla se od mene, došla do mikrofona, održala jedan božanstven govor. I sad odlazimo i ja, srebrnjak sam mi neki predao, ja pružim ruku da me uhvati pod ruku da se vratim. Onda mi gurni ruku i kaže, šta ti je? Pa ja sam mogla ovako još 2,5 sata. Završilo se sve na maloj gostioni, gde je bila Mira Banjac, moja pokojna supruga, i Tanja Nježić, i Milena je u jednom trenutku nestala. Oni su vratili da je otišla do konobara, da se dogovori s njim da je pusti neku muziku i počela je da igra. Ja sam to snimio telefonom i igrajući došla je do Briana Coxa, velikog evropskog i svetskog glumca, i nastavili su da igraju zajedno. Srećan sam što je to, smo uspeli makar i telefonom da zabeležimo, jer to ovako i sad kad pričate izgleda kao neverovatna priča, ali ona je ovekovečena upravo pokretnim slikama, kako i doliku. Vrlo brzo posle toga je, nažalost, umrla, ali, eto, taj njen poslednji susret sa publikom se desio ovde i sve što se posle toga desilo ostaje istorija ovog festivala. Da, da. Ovo je, da kažem, generacijski festival, sada već generacije dolaze i porodično dolaze na ovaj festival i sigurna sam da će ljudi čuvati najrazličitije lepe momente sa festivala. Vama mnogo hvala za sve što radite za film i za sve ljubitelje filma i želim vam mnogo sreće, mnogo dobrog zdravlja i nadam se da se vidimo sledeće godine ponovo na Palić. Da, hvala vama što pratite, jer znate, sve ovo što mi radimo nema nekog velikog smisla ako ja nikad nisam razumeo zašto RTS ne prenosi hronike koje rade naše kolege iz RTV-a, jer tu baš ima i zanimljivog sveta i zanimljivih gostiju, ali to je neka druga priča. Hvala vam i vidimo se dogodne. Hvala, dale mnogo. Hvala. Divni ste. Svu sreću vam želim. Našem legendarnom glumcu Bogdanu Dikliću uručena je nagrada Aleksandar Livka za izuzetan doprinos evropskoj kinematografiji. Ova nagrada uručena je i reditelju Andreasu Drezenu za najboljeg inostranog stvaraoca, dok je nagrada za doprinos regionalnoj kinematografiji pripala glumcu Nikoli Ristanovskom. Stranci sada priprodaju i zarađuju veće pare. Dobro kažeš, onda ću ja prodat kad dođe vrijeme i uzet veće pare. Ti će sine prodavat ono što sam zaradiš, a ne ono što ti peci s mukom sticali i održavali. Gospodin Ristanovski, hvala vam što govorite za televiziju RAS. Prvo vam čestitam na ovoj nagradi koju ste izvojili kao vrlo važnu. Puno ih je u vašoj karijeri, ali ova kažete posebno, zato što je regionalna. Da, i zbog toga. I zbog toga, zato što nekako jako volim da radim stvari u koje verujem. I svih ovih godina čini mi se da ima smisla okupljati se, a razmenjivati, razgovarati, kreirati, sve to za mene ima smisla i naravno i zbog samog festivala, i zbog imena nagrade. Zbog entuzijazma, zbog mesta, zbog koncepta, zbog ljudi, zbog svega toga. Zaista mi je posebno, da. Da. Da kažemo, velika tradicija, veliki jubilej, kakav jeste, 30 godina, koliko uopšte znače festivali kod nas danas, vama kao glumci? Pa znači, opet u principu da je to okupljanje. Da je to ipak neka razmena. Ja verujem u festivale gde ljudi ostaju, gde gledaju projekcije, gde se igraju predstave, gde ja drugom gledam predstavu, gde se srećemo, gde vodimo polemike, gde iz toga izvlačimo neke motivacije na kraju. Kraja festivali su
trebalo bi da budu jedna ozbiljna, one ne trebaju biti samo forma. Čini mi se da ovde ima jedan substrat svega toga. Zbog čega? Posebno draži ima Palić. Ne znam, ima, postoji nešto, ja sam intuitivac i ja to osjećam. Dobro, da li vam nekad zasmeta kada kažu regionalni glumac? Ja bih sad izdvojila, mi smo svi Jugosloveni, nekad je to bilo veliko tržište, vi ste prvak makedonskog, prvak Narodnog pozorišta u Beogradu, radili ste van granica. Da kažem, je li za vas granica predstavlja to neko mesto koje ne treba preći ili volite da ih prelazite? Pa granice su jedna ozbiljna administrativna stvar. I čini mi se da svako, a pogotovo, ajde, bit ćemo onda neskromni pa ćemo sve nazvati nekom umetnošću, naravno, ali pogotovo tamo gde se radi u umetnosti, zaista ja ne vjerujem da za jednog pijanistu ima razlike da li je u Bostonu ili je u Tokiju ili je u Nišu. Dakle, pristup je isti. Tako ja razmišljam i o ovom mom poslu. Znači, nema razlike na makedonskim daskama koje život znače i... Pa ne, moj odnos prema publici je isti. Ja nemam, ja znam da sam ja iz Makedonije. Nemam ja neke polemike, nikakve, sve je u redu. Ali moj odnos prema publici je apsolutno identičan i moja potreba za razumevanjem je identična. Ja verujem u priče koje je važena svuda. Ja tako i delim priče i filmove i predstave koje su razumljive na nekom baznom nivou svuda. Sve drugo je manje vredno. Pomenuli ste pozorište koje jako volite i teologija vam mnogo znači. Izdvojili ste u brojnim intervjuima da ste posebno vezani za one koje jako dugo traju. Da. Pozorište ima svoju posebnu draž i lepotu i nije svaka predstava ista. Kad se igra tako neka predstava dugo, da li ona u svakoj godini živi drugačije za vas, glumce? Da, ona je živo telo. Ona nije nikad završena. I jako je dragoceno, nijedna predstava ne ostaje da se igra dugo po 15 ili 20 godina bez razloga. Dakle, u njoj postoji neki substrat koji nosi neku, dakle, ne nešto, koje je dragoceno i svakoj sljedećoj generaciji, i svakoj sljedećoj publici, i svake naredne godine, i svakom narednom kontekstu igranja. Znači, postoji nešto što je u njoj vredno i ona, za mene je to uvek veliki proces. Jer ja nakon 15 godina nisam isti. Ja i moja osjećanja i moji pogledi i to doživljava neku modifikaciju. Transformaciju. Ali zapravo je tema i zadatost vrlo čvrsta, a sve ostalo su one nijanse koje prave život. Ako kažem film i pozorište, vi birate seriju. Gde je u stvari danas sve to, kada govorimo o kulturi? Mislite li da se više brine o kvantitetu ili kvalitetu? Normalno je to. Mislim, ne možemo sad biti rigidni i nerealni u ovo vreme kapitalizma, tako, da. Ali treba raditi stvar, mislim, treba imati svoj stav i raditi, naravno, sve i u svemu tražiti smisao. Ja mislim da, to je možda moj problem, ali ja čak u svemu tražim, dakle, svejedno. Ja ne mislim da iz određenog kvantiteta, recimo, serija ne može da se isprofiliše kvalitet. Neću da ga odbacim, jer nije tačno. Jer taman da je u malom procentu, ipak to nosi nekakav dobitak. I ima težinu. Pa da, svuda gde se provuče priča koja nekome koristi, koja... Naravno, ima tu svega sad. Ne smemo ni da idealiziramo, ali ima i u životu svega. Samo treba... Uzimati najbolje delove. Da, treba što više. I naš zadatak je nuditi ono što ima najviše
nekakvog smisla i najviše treba pratiti svoje kriterijume, svako treba da prati svoje kriterijume, naravno, i ne smemo biti sad nerealni, neobjektivni i egocentrični da namećemo svoje kriterijume ostalima. Naše je da štitimo naše na tom estetskom nivou kriterijume. Zašto mi se smete, dečko? Mislite da je smešno? Da se razlikujem, da sam nakaz? Publika vas pamti iz antologijskih naslova, neću da ih nabrajam sada, ali me zanima šta trenutno radite, obzirom da ste u velikom poslu i da i sami kažete da je i ova nagrada, kada je vest stigla, da nekako od svega što vam se dešava, trenutno niste stigli ni da je sami obradite. Pa, uglavnom, imam ja dosta naslova koji su aktuelni na repertoaru i u Beogradu i u Skoplju. Nikad nisam imao, sad mi je plan to. Mislim, intuitivno reagujem na okupljanje oko neke teme. Imam još i Derviša Ivanova u Beogradu, igraju se predstave po Skoplju. Jedan Ibsen, jedan Erdman, jedan Bulgakov. Dakle, to je jedan kontinuitet koji traži dosta vremena i energije. I taman da mi je samo to, ne bi se ja bunio. Uglavnom, dakle, nemam neke velike planove. Čekam par filmova da se dese premijere i da prođe leto, pa ćemo vidjeti. Onda ćemo o tome pričati kada dođe vreme. Tako volim. Da, ja se nadam da ću doći naredne godine sa filmom, svakako. E pa bilo bi lepo. Ja mislim, skoro sam siguran. Hvala puno. Sve najbolje u budućnosti. Hvala. Hvala. Žiri glavnog takmičarskog programa nagradu za najbolji film dodelio je ostvarenju Crveno nebo Kristijana Pecolda, a ovo ostvarenje je ujedno dobilo i nagradu Fipresci žirija za najbolji film festivala. Gospodine Milinkoviću, hvala vam mnogo što govorite za televiziju RAS. Kako biti ove godine u članu žirija jubilarnog Evropskog festivala filmskog ovde na Paliću? Kako se provodite? Evo ulazimo lagano i u samo finale. Pa ja sam prvi put u žiriju, mislim nisam bio u žirijima ranije, pa ne znam. A i prvi put sam na Paliću, ne na Paliću, nego na festivalu, izvinjavam se. Na Paliću sam bio. Ali hoću da kažem da je onako iskustvo prelepo, zato što su onako... Prvo što su dobri filmovi, ali manje više to možete gde hoćete gledate, nego što je cijela organizacija, cijela festival fantastična. A i sami vidite, pogledajte kakva je atmosfera, ambijent, sve, ne baš bolje. Nikad bolje. Kada govorimo o filmovima, uopšte o evropskoj kinematografiji, koliko je pratite i šta je ono što ona, recimo, donosi sa sobom danas? Pa, mogu da pričam sad samo o glavnoj selekciji, pošto nismo stigli da gledamo ništa drugo. Mislim, na ovoj moj žiri. A glavna selekcija je bila toliko raznorodna i toliko različita i toliko onako, tako da ne možemo uopšte da govorimo o evropskoj kinematografiji ni u kom smislu. Jer ima potpuno različitih filmova, potpuno različitih ne samo tema, nego i pristupa i kako god hoćete. Hvala Bogu da je tako. Da nije ono... Ja sam se najviše plašio upravo to da se evropska kinematografija ne uniformiše. Da bude, ajmo sada da budemo ovako ili samo budemo ovako i hvala Bogu, nije slučaj. Raznovrsni smo, ali tako? Jesmo. Dobro, šta je ono što će vama biti utisak cele ove atmosfere, s obzirom da izdvajate, da ste prvi put u žiriju, da ste sa one strane ne kao sad filmski umetnik, već kao neko ko žirira? Pa, mislim... Odgovornost? Pa jeste, neka vrsta odgovornosti. Iako se na kraju krajeva te odluke donose glasanjem, tako da sad neću da naravno govorim o odlukama, ali preglasaju vas ovako ostali ako im se nešto ne sviđa. Ali ništa, jedno lepo druženje. Mislim, ostalo ne bih smio da vam pričam uopšte.
Dobro. Šalim se. Znaćemo, saznaćemo nekom sigurno drugom. Nećete saznati, osim u trač novinama, ali neće. Ne, nisam ni mislila na to. Šalim se, naravno. Naravno. Dok li se stiglo sa vašim filmom koji čekujemo premijerno u Beogradu 21. ili ga očekujemo na Nišu? Da. Ja se nadam da stižemo na Nišu. Ne, stižemo, mislim. Ja mislim stižemo na Nišu, tipa sad lupam, ali mislim da je nešto, da li je 31. juli, 1. august, ovo izvinja sam, 31. august, 1. september, 2. september, nešto tako, ne znam baš datume, rekoše mi tamo. Što se bore, mislimo, tako, ove? Tako, što se bore, mislimo, ove, zatvaramo Niški festival, zatvaramo takmičarski deo, pošto je ovaj poslednji uvek revijalan, znači zatvaramo takmičarski deo Niškog festivala, jurimo da stignemo, eto. Ako se ja ne varam, prvi put u nekoj istorijskoj priči vi, inspirisani nekim našim nasleđem, zbog čega to? Prvi put? Zato što je ta priča fantastična. Sad neću da je priča, jer treba ljudi da gledaju film, ali ta sama priča, kad je čujete, ta istorijska priča oko atentata na Kneza Mihajla, je jedan par excellence politički thriller, gde ima i između ostalog i ljubav i svega, ali politički thriller par excellence. Ste uživali u ovom filmu dok ste ga stvarali? Apsolutno, jesam. Hoćemo vas videti na neki drugi način, s obzirom da... Da, apsolutno, drugačije se... Pa, mislim, nemaš čovjek da pobegne od sebe, to je jedno, ali ovo je jedan potpuno drugi žanr koji, onako, ja nisam radio do sad uopšte, ali, što bih rekao, mislim, što bi se čovjek bavio samo jednom stvari u životu. Ja vam želim mnogo sreće i zakazujem susret na premijeri vašeg filma i uživali smo na... Dođite u Niš, šta? Hoćemo. Hvala još jednom. To sve, hvala. Jubilarni 30. Palićki festival završen je dodelom nagrada i premijerom srpskog filma Zaštita pre svega, reditelja Pavla Vučkovića.